A, ko je prvi stigo? Svi da nam pljunete pod prozor. Autoputem i čačka za sat vremena. Ave, vade, pa mi si imamo autoput već 50 godine. I žive smo, onako, nikako. Ali zato sad otvoriše fabrike i odanu smo. Znaš kakve su plate sad u Boru i Majdanpeku? Ej, te ne možete vi s nama da se merite. Džaba se prsite, nama sve ravno. I treba da budete ponosni na svoj kraj. Svako od nas je poseban i važan, ali svi igramo na istu muziku. Svako za sebe ne može napred. Ali zajedno izgradit ćemo još bolju i uspešniju Srbiju. Ako ostanemo ujedinjeni, jedina granica su naše snove.